šta je? Šta delaš? Niš, zove ženu. Zove ženu? Ja. Kad je? Kafiću. Va kafiću je, a? E. Ona je va kafiću dok ti okolo greš po špežu. Po špežu, ja. I kakove su to žene danas? Ja ne znam kakove. Je to tako nekad bilo kad si bil mlad? Ne, nikad. E, izađi to sad to tako. Aš je šla ženska va butigu. Hodi Simo da ti nešto pokažem. Hodi Simo. Ča, ča. Gledaj, znači da li te muči to ča ti moraš tu, sedi ovamo, daj dve minute da malo počakulamo. Sedi, daj, sedi dve minute, daj. Evo, pomalo, samo da mi ne padneš, sedi. Evo, samo da mi ne padeš. Daj mi recite, muči ča god. A ča me muči? Muči me, sa sam dela cel života, penziju slabu ima. I sad vidi, gledaj, ja more bit da ja imam za tebe rješenje. Ča, kakovo? Da ti more na neki način povećat, viš ako govorim domaći, na neki način povećat. Domaći čovjek... Razumiješ, znači malo onako zezda. Vidi ovako, gle. Stani da vidim. Znam da te to muči. Ča? Pa ti ga? Čak je to moja unučad. Čekaj. A ča? Gledajte se malo u oči. Ja. Gledaj ga. Ja i... Moraš ga pratiti. Gledaj ga. Gledaj ga. Osjetiš da imaš više šoldi. Imam. Je tako, koliko da. Više? Pet kun. Gledaj ga. Imaš više šoldi? Da. Evo. Imam, hvala Bogu, imam. Hvala ča sam ti pomogao. Neka vam Bog da zdravi. I sad lipo. A moj sin tebe pozdrav, dobro. Pozdravi puno sina i... Vujćak Robert. Ja. Pozdravi puno sina i sad kad imaš više šoldi, hodi kupi ne ženi za obed. A, Bog. Ribe. Dođite vi, dođite da vam pomognem.